На Омлинском стадионе мы проширим он атлетскую стазу, где вежба будет пречили, в парку гимназии. И завершена явна набавка, которая се тиче замены новых и квалитетных тартана. Значит, Тигара де ће изводити радови у вредности от 1 000 000 динара. На рукометно? На рукометно великом стадионе. Так да ће ових дана они ће увести своје радники у ради. Мислим да ће замена тартана бити у наредних 2 недели.